Ma šta, mislim, to je tako bilo, međutim mene su, kako sam došla u kuću, su me napali svi troje. Svo troje, nebitno. Tri četvorice. Ne želim, znači, prosto meni su rečene neke stvari za koje ja nemam dokaze i ne želim da budem između dve vatre, ne želim ja da budem ta treća strana koja će, da kažem, da najviše najebe od cijele priči. Tenzije su se spustile između Slobe i mene i Lune. Pošto sam ja ispala debilčina koja to tako priča, nešto što veze sa životom nema. Povukla sam se skroz. Eto, pričali smo, Marijana i ja, ona nije bila tad u kući, pa me je pitala priča. Ne znam kako smo došli do te teme. Uglavnom, ja sam već rekla neke stvari koje sam imala da kažem. Što se te teme tiče, ja neću izneti ništa što mi je rečeno. Zato što smatram da to treba da se reši napolju i da treba da se reši na drugačiji način. Pa ne, ja imam pravo da kažem da je meni rečeno nešto, neke informacije koje sad treba kažem, ali otkud ja znam da su one tačne ili nisu. Nebitno, ja sam pomestila. Što ja da budem kreten koji će da bude kriv za sve? Da. Neću, prosto sam se povukla iz cijele te priče. Jer ja kad sam ušla u kuću, prego što sam ušla, gledala sam ovo sve i izgledalo je kao da svi...